sprečili odlaganje, to je zbog mesne... Objasnite. Ne, mi smo uložili prigovor mesne nadležnosti iz razloga što je zakonom tačno određeno koje su nadležne za postupanje i smatramo da u ovom slučaju Treći osnovni sud nije nadležan za postupanje ovoj krivično-pravnoj stvari. Koji sud je nadležan? Pa nadležan je sud, ima tri osnova zakonska koje može da bude nadležan sud. Može da bude nadležan sud prema mestu sedišta javnog glasila gde je došlo do eventualnog krivičnog dela. Može da bude nadležan sud gde je na području gde je izvršeno krivično delo ili sud prema prebivalištu okrivljene. Znači u ovom slučaju tri suda mogu da budu nadležna, može da bude prvi sud, može da bude osnovni sud u Rumi i može da bude drugi osnovni sud. I kad je sledeći? Treći osnovni sud nikako ne može da bude nadležan. A do svega ovoga je došlo zato što je privatni tužilac pogrešno označio adresu okrivljene i onda je došlo do ove zabune koje je sad trenutno. A šta će na kraju odlučiti sud je danas donao, postupići sud je donao odluku da se oglašava mesno nenadležnim. I verovatno će suprotna strana uložiti žalbu, a onda će nadležni... Strašno da pričate. Hoćete, može kratko izjav, možete i vi ako je lakše... Može, sve jedno. Dakle, posle dugo vremena, evo ipak smo očekali da se okrivljena pojavi, dobili smo njene tačne identifikacione podatke. Na osnovu toga sud je ponovo uzeo razmatranje nadležnost ovog suda, koja je već jednom utvrđena pravnosnažnom odlukom Višeg suda u Beogradu već je jednom odlučivano o tome, međutim sad pošto imamo i drugu stranu i branioca, okrivljene i okrivljenu, jednu tačnu adresu, sudija je ponovo zatražio da, zapravo odlučio da ovaj sud nije nadležan, uputit će tu odluku Višeg suda u Beogradu, vidjet ćemo. Nama je potpuno sve jedno koji će sud biti nadležan, bitno nam je da što pređemo odlučivanje u meritum ove krivično-pravne stvari i dokazivanje krivice okrivljenog. Je izgubljeno 10 meseci do sada. Zato što je gospođa uvek bila obaveštena o suđenju, jer ja sam javno, meni su novinari govorili da ona neće doći da zna, preko se stava javnog informisanja i kad sam gostovala u emisiji Narod pita i dok sam bila u realitiju, ona je znala da je tužena i pratila je i nije htjela da dođe. To je kupovina vremena, ali dobro. Bože moj, meni je sve jedno koji će sud biti nadležan. Ja cenim svoje kolege, poštujem, bez obzira u kom su sudu. Na kraju istina će da se utvrdi. Pa da, potpuno je sve jedno. Meni je jednostavnije da dođemo u drugi sud nego da dolazimo u treći sud. Kako ste se osjećali sada sa njom dok ste... Pa nisam ni gledala, na mene ne zanima. Ja polusvet ne gledam. Nisam u ovom vidokrugu. Normalno, gledala sam sudiju, pratila suđenje. Ja sam profesionalac, sam 39 godina radila u pravosuđu i otišla u penziju kao častan sudija, eto. Hvala. Molim.